Šta je to medicinska mikropigmentacija i koliko ima efekta kada je reč ne samo o ulepšavanju, već i o korekciji nedostataka na licu? Ovog jutra nam govori diplomirani kozmetolog estetičar Dijana Gašić, koja je znanje o ovoj metodi usavršila u Nemačkoj i Austriji. Mikropigmentacija ili trajna šminka u poslednjih 10 godina, da kažem, veoma je popularna kod pripadnica ženskog pola i kako mlađih, tako i starijih žena. Opredeljuju se najčešće za rad na obrvama, mada u poslednje vreme rade se dosta i usne i alajner. Ono čemu je namenjena trajna šminka, to je da koriguje neke manje nedostatke koje imate na svom licu i da potencira na nekim lepim stvarima i lepim crtama lica. Što se tiče obrva, ja bih preporučila devojkama koje se odlučuju da rade obrve, da misle o tome da će moda da se promeni, da ne moraju svi da izgledaju isto, da ne moraju da prate previše trendove, jer to je nešto što ostaje ispod kože i što neće tako lako da treba će im nekoliko godina da odu, da rade nešto umereno, da rade nešto što priliči njihovom licu, što ide uz njihov karakter, uz njihov ten, uz njihov stil oblačenja, uz njihovu profesiju. Što se tiče alajnera, smatram da nije svima baš neophodan i da mlade žene ne bi možda trebale da to stavljaju, ali žene koje imaju, da kažem, koje su nekim zrelim godinama, imaju problem sa padanjem kapaka, nemaju trepavica ili su im svetle trepavice, tu nije loše da se odradi taj neki diskretan alajner, znači mikropigmentacija na kapcima, što mora zaista da radi stručno lice. Ja preko 20 godina, gotovo 25 godina, radim permanentnu šminku. Ovom sam poslu edukator poslednjih 13 godina. Radim edukacije, internacionalni sam majstor, radim edukacije i po Evropi i ovde kod nas. Neko ko ovo radi, treba bi da ima i godine iskustva u ovoj profesiji medicinskoj, kozmetičkoj i životne godine. Jer smatram da neko mora stvarno da bude odgovoran, da je zreo i da ima odgovornost prema drugoj osobi, što je jako bitno. Da nekog možemo psihički i fizički da povredimo na način na kojem uradimo obrve. Tako da bi to izbjegli, zaista bi trebali ljudi da budu u struci, da budu veoma edukovani za ovo što rade.